dva medvjeda, jednog medvjeda imam u autu. Ako se možete samo pomaknuti tu ispod zastave da se vidi kako je Europska unija. Doviđenja. Ja vas malo, neću samo vas, nego malo ću i ono, jer sam već aute snimio dole. A idu večeras, jel da? Idu večeras dalje, neće ostati tu. Da i zvoni to trafno. Super. Nama iz Zagreba je lako, mi odmah bježimo, ovi drugi baš i ne znaju svi koji je to zvuk. Da. Isti ja, baš mi nekako podsjeća na mene. Iako se ozbilje malo. Thank you.
Jel možemo vidjeti samo malo nogice, ali komadić jedan. O, pa to je strašno, to je strašno. Ne ide, ti ne ide. Ljubodno, nego malo ste obrada. Ali ovaj... Što neće dugo treba? Drakeć. Ja sam ti rekao da je ljubav je na selu. Jebate, ovo snimam, gasi. Htio bih samo pokazati kako vožnja prolazi izlet u jednom smirenom raspoloženju. Kaj to pišti? Jebate, pa se ne. Bolje nismo tu stali, evo. Idemo u dućan, ovaj. Gdje je šta ušla? Tu, ovo je Kinec, jel? Ovdje, ovo je termin. Nisam pitao. Ne, ona je ispred, tam. Kako se pitao? Nisam tamo. Skreni bako desno. Jedno, sada? Da, da, upozorivate, to je ok. Nemojte mi se nasjeći. Ne, no.
biti. Je li ovaj se imunitet i od pušenja rješava ove? Rešava da ne. Ne ide na nikakvu ovo televiziju. Evo, kad bi miris mogo snimiti, to bi bilo bolje. Nažalost, miris se ne može snimiti, ali budem ga ja vama pripričao. Nismo njimi hranu dobili, ne može ih dobiti u nas, nikako. Moraš pričekat, kad mi dobijemo onda ću biti nešto. Znaš, znaš, znaš. Ovo da. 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 Ovo da.